Filip car je juče došao do takvog stanja da je otišao do kapije i zahtevao da mu otvore te da napusti zadrugu. Matora ga je ubeđivala da to ne radi, ali on se kleo, rešen da želi da napusti zadrugu. Kunem se u majku, ovaj put idem, ne vraćam se, veruj mi, urlao je car. Brate, ja sam ovdje 17 mjeseci, veruj mi, idem, ne vraćam se, govorio Filip, ali ga je i Marko Janjušević Janjuš ubeđivao da se vrati. U jednom trenutku se otvorila kapija i car je izašao. Tamo ga je sačekalo obezbeđenje te se čuo razgovor. Govorili su mu da se vrati. Ma nema šanse, veruj mi, nema šanse, ne vraćam se, govorio je Filip.